Što se tiče projekta, konkurisali smo kod Pokrajinskog sekretarijata za sport, dobili smo oko 1,5 miliona dinara, tender je u toku, trebalo bi da se odaberu sad sledeće nedelje firma koja će to odrađivati i mi bi to trebali negde do 1. juna da sve završimo i da bude dovedeno u stanje da se može koristiti.